Dobro večer, dragi gledalci, i kao, evo nas po drugi put, sami u kući, drugi deo. Da nismo sami, ima tamo nekako drugo soba, nema veze, bitno da smo sami u sobu, tako? Jeste, mi smo ovdje sami, Bogu ti je tamo ono što su oni tamo, oni su tamo za sebe sami, mi smo ovdje sami zbog sebe. A da razumijem što smo sami u kući, kad tamo nekog ima u kući, mi smo samo ovdje sami u sobu, što nema nikakve veze s kućom, da bi uopšte mi bili sami kad nismo sami, što tamo nekog ima i to nema nikakve veze s nama što smo mi ovdje sami. Jeste, brate, ja se potpuno slažem sa gospodinom Dotom. Naša današnja tema, vic iz po. Ha, brate, ćeš ti prvi da pričaš neki vic, ili ću ja da počnem? Ovako, znaš ti ko se zove nepoznati kineski krojač? Ne znam kako je. Sa šim i sa ko. Znaš ti, kako se čeka seti nekog vica... Prijeti još ono. Znaš to radi... Ajde, nema, ajde. Znaš to radi čekler za divljak? Ne znam. Štipa dim za oči. Zato se plavuš, kad se ujutro probudi češe oči, pa nema muda. Dobro, znaš kako plavuša palja auto? Kako? Skine se god igra oko njih. Još ako je dizamo zima, ne mora da palja ovu, a bez I sad, šta ćemo da pričamo, hajde ćemo još nešto da im pričamo, hajde imaš nekog da pozdraviš posebno. Evo pozdravljamo našu drugaricu Stefanu koja nam je pozajmila večeras aparat, stigla je čak iz Raške da nam donese aparat. I to 2 puta otišla i došla. Ja, da, ti brate otišla, vratilo se došlo što ima nikakve veze sa odlaženjem. Ja zgadnjem, ja ne mogu da trpim, nego uzim pa ima događa. Igrali smo jednu tiketu, da ako dobijemo. Da, ako dobijemo, da se nas izbacili, možda opet dobijemo, nema veze. I šta ćemo? Još samo da pozdravimo Ciculindu i Čira. A mi ih mnogo hajemo. Mi koliko ih hajemo, mi ne moramo da im kažemo da ih ne hajemo. Mi volimo što ih volimo, poslije da ne bude da im nismo rekli da ih hajemo. Baš tako, brate, ja to pričam, kako mi je bacilo vreme, meni ko da ne sluša, nema veze. Jasvala. A vidjeli, no, tako te lapo stavili smo snimak za 2 dana, skoro 7 pa gledamo. No, brate, pa ono, mislim, ono, stvarno, brate, mislim, ono... Molim sve gledalce koji nas gledaju, da svaki naš snimak lajkuju. I da pogledaju. Jer mislim, šta ne bi lajkovali? Zjebavamo se, sprdamo se, pričamo vice, neko da šta je to, šta da kliknu, no, sviđa mi se. Jeste. Ja ne znam, a baham ja. Ko ne zna šta je sviđa mi se, to je lajka. Lajk nema nikakve veze sa sviđanjem, da bi uopšte bio lajk, to nema nikakve veze sa dislajkom. A pa te dosta smo smiđali. Ova pričali. Smiđali. Hajde, počnemo da snimamo. Sad je da snimamo spati, jer ćemo samo ovako da pričamo. Vala, ja ću da opljetemo po pesmi, pa da dožežemo pro njima, da... Jeste za pesmu? Šta kažeš? Mora, jel? Samo za njeg. Samo za njeg. Vi, gospođu, u drugom redu, sadite mi, ne možete opracovati. Šta? Ja pevam za onu gore 7, ona do ne debelje namo, do ne mrševa na između sredine, ona 2 čoveka namo. Ti desna pita tu lijevo koji sveta u sredinu, pa ta iza nje onda odmah s desne strane onda do WC. A to nema nikakve veze sa vama, to je što se nam pozamili kameru, to meni daleko zlobilno. I da vidimo šta ćemo, kako ćemo, koju ćemo pesmu. Koju ćete pesmu? Dobar izbor, Explain ti sam malo. Sad ćemo nešto da svetemo. Za gospođu Osicu. Budite uz nas, vraćamo se za koji sekund i pesma je tu. I još jednom da upozorim, ovo ne pokušavajte kod kuće, ama nikako. Opasno po život, znači ono, brate, trhnete struju od aparata, drmnete oko si bio elektroraz na žurku, igrali se kameni štekera. Sad tako da ćemo mi da se vidimo posle, ćao! Mala zbog koje svako poludi, zašto da jurim te kad uvek imat će te neko drugi. Reci mi čemu taj zbunjen pogled dodaješ, ti jesi ekstra ali pogrešno se prodaješ. Nisi ti naivna ko što se praviš lutko, ovde nije reč o lovi, znam da tražiš nešto drugo. Nema nikakve sumnje, ti si ostvarenje sna, ali samo onom ko te mala ne zna dobro kao ja. Ista si ko ostale i samo da te podsjetim, sa jednim počneš veće, a završiš ko zna sa kim. Tako si naporna, misliš da tvoja zadnja je
fantastiko, romantiko, 100 put ti kažem ne. Nemoj da misliš sada vadim se na ime jer lagat ćeš sebe mala, znala si me mnogo pre. Prokockana šansa, kažeš sve to davno bilo je. Sjeti se cele priče, onda bit će jasno sve. Pun grad je takvih što bi dali sve što želiš i pored njih svih mala ti se opet za mene lepiš. Ne shvataš stvari, ti bi samo da se zezaš malo. Za mene ti si prošlost, ajde sada ćao, zdravo. Ti si ta mala zbog koje svako poludi. Zašto da jurim te kad uvek imat će te neko drugi? Reci mi čemu taj zbunjen pogled dodaješ? Ti jesi ekstra ali pogrešno se prodaješ. Ola, ola mala pazi sada kuća me. Ti stalno mi to radiš kada ostaneš kod kuće. Ne, ja nisam batica koji čeka te satima. Čekat ćeš ti mene ako nema me pred vratima. Znaš svoju rolu, ja te volim samo golu. Znaš da dajem sve od sebe, al drugačije ne mogu. Ti si vrela ko Afrika, ja hladan ko Antarktik. Zoveš me u zoru, kažeš da je moj romantik. Opet si pijana, da, nema tu dileme. Drugi te je izigrao, pa meni stvaraš probleme. Stalno jedna ista priča, uvek jedno isto pitanje. Želiš li noćas, budni, čekat ćemo svitanje. Ne, nisam te odbio, ni sad niti ću više. Ako želiš, a putanje ti, priđi drugom bliže. Ja sam samo ortak, milki, drumski, svet me dobro poznaje. Ti voliš skupe klubove, tu jeftino se prodaješ. Ti si ta mala zbog koje svako poludi. Zašto da jurim te kad uvek imat će te neko drugi? Reci mi čemu taj zbunjen pogled dodaješ? Ti jesi ekstra ali pogrešno se prodaješ. Ti si ta mala zbog koje svako poludi. Zašto da jurim te kad uvek imat će te neko drugi? Reci mi čemu taj zbunjen pogled dodaješ? Ti jesi ekstra ali pogrešno se prodaješ.